Doktore, evo, vi ste se kao odbornička grupa, pretpostavljam, ovde pridružili većem delu Srbije u ovom 15-minutnom zastoju posvećenom žrtvama nesreću u Novom Sadu. Da, mi smo kao odbornička grupa Pirot protiv nasilja na 15 minuta zastali da bi podržali akciju na republičkom nivou Zastani Srbijo i ukazali počast preminulim ljudima nastradalim na železničkoj stanici u Novom Sadu. Mi smo pre par dana i objavili jedno saopštenje, Glas Srbije, u kome se traže i određene, naravno, odgovornosti za sve koji su imali uticaj na ovu nesreću. Dakle, odgovornost za sve one koji su uticali na ovu nesreću mora da postoji. Mi pozivamo tužilaštvo da u što kraćem roku preduzme sve mere, a automatski podrazumevamo i one koji imaju političku odgovornost da podnesu ostavke i da ova država krene u jednom drugom pravcu. Zaista sve ovo što se dešava nije dobro.